LearningPhrases.com dot com more information in the video description zdravo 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 swimma Zdravo svima, zdravo svima. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro. Dugo se nismo vidjeli. Dugo se nismo vidjeli. Dugo se nismo vidjeli. Drago mi je što sam te upoznao. Drago mi je što sam te upoznao. Drago mi je, da sem te upoznao. Vidimo se kasneje. Vidimo se kasneje. Vidimo, Vidimo se uskoro. vidimo se uskoro vidimo se uskoro doviđenja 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 vidimo se sutra Vidimo se sutra. Vidimo se sutra. Hvala ti. Hvala ti. Hvala ti. Sviđaš mi se. Svi gjashmi se. Svi gjashmi se. Bash smieshen. Bash se smieshen. Bash se smieshen. smieshen. Nevjerovatan si. Nevjerovatan si. Nevjerovatan si. Baš si lijepa. Baš si lijepa. Baš si lijepa. Baš si zgodan. Baš si zgodan. Baš si zgodan. Voliš li me? Voliš li me? Voliš li me? Volim te puno. Volim te puno. Volim te puno. ne volim Nevolimte. Ne, volim te. ne volim te. Nedostaješ mi puno. Nedostaješ mi puno. Nedostaješ mi puno. Daj da te zagrlim. Daj da te zagrlim. Daj da te zagrlim. Kako se zoveš? Kako se zoveš? Kako se zoveš? Moje ime je Moje ime je Moje ime je Cos Cossity Cossity Yasam si ja student. Yeah, ja some student. Yeah, ja some student. radim u bolnici radim u bolnici radim u bolnici iz koje si ti zemlje iz koje si ti zemlje iz koje si ti zemlje ja sam nijemac ja sam nijemac ja sam nijemac ja sam španac Ja sam španac. Ja sam španac. Ja sam Meksikanac. Ja sam Meksikanac. Ja sam Meksikanac. Ja Ja sam Francuz. Ja sam Francuz. Ja sam Francuz. Koliko imaš godina? Koliko imaš godina? Koliko imaš godina? Imam 25 godina. Imam 25 godina. Imam 25 godina. Koliko je sati? Koliko je sati? Koliko je sati? Sada je četiri sata popodne. Sada je četiri sata popodne. Sada je četiri sata popodne. Danas nemam vremena da... Danas nemam vremena da... Danas nemam vremena da... Sutra mi je rođendan. Sutra mi je rođendan. Sutra mi je rođendan. Ove godine ne slavim svoj rođendan. Ove godine ne slavim svoj rođendan. Ove godine ne slavim svoj rođendan. Sretan rođendan. Sretan rođendan. Sretan rođendan. Želim ti ugodan vikend. Želim ti ugodan vikend. Želim ti ugodan vikend. Sretan put. Sretan put. Sretan put. Sretan put. Danas je 9. septembar. Danas je 9. septembar. Danas je 9. septembar. Koji je danas dan? Koji je danas dan? Koji je danas dan? Danas je utorak. Danas je utorak. Danas je utorak. Danas sam baš zauzet. Danas sam baš zauzet. Danas sam baš zauzet. Šta si danas radio? Šta si danas radio? Šta si danas radio? Sutra je srijeda. Sutra je srijeda. Sutra je srijeda. Šta ćeš sutra raditi? Šta ćeš sutra raditi? Šta ćeš sutra raditi? Šta želiš raditi sutra? Šta želiš raditi sutra? Šta želiš raditi sutra? Sutra se želim vidjeti sa svojim ocem. Sutra se želim vidjeti sa svojim ocem. Sutra se želim vidjeti sa svojim ocem. Šta si radio jučer? Šta si radio jučer? Šta si radio jučer? Možeš li malo sporije pričati? Možeš li malo sporije pričati? Možeš li malo sporije pričati? Možeš li ponoviti rečenicu, molim te? Možeš li ponoviti rečenicu molim te? Možeš li ponoviti rečenicu molim te? Možeš li to reći ponovo molim te? Možeš li to reći ponovo molim te? Možeš li to reći ponovo, molim te? Možeš li to zapisati, molim te? Možeš li to zapisati, molim te? Možeš li to zapisati, molim te? Možeš li izgovoriti tu riječ, molim te? Možeš li izgovoriti tu riječ, molim te? Možeš li izgovoriti tu riječ, molim te? Možeš li objasniti šta ova riječ znači? Možeš li objasniti šta ova riječ znači? Možeš li objasniti šta ova riječ znači? Nisam to mogao čuti. Nisam to mogao čuti. nisam to mogao čuti šta je značenje šta je značenje šta je značenje ne razumijem Ne razumijem. Ne razumijem. Ne razumijem ovaj izraz. Ne razumijem ovaj izraz. Ne razumijem ovaj izraz. Kako se Kako si? Kako si? Dobro sam. Dobro sam. Dobro sam. Veoma sam sretan. Voma sretan. Voma sretan. Voma umoran. u umoran. Voma umoran. Veoma sam tužna. Veoma sam tužna. Veoma sam tužna. Veoma sam zabrinut. Veoma sam zabrinut. Veoma sam zabrinut. Prehladio sam se. Prehladio sam se. Prehladio sam se. Ne osjećam se dobro. Ne osjećam se dobro. Ne osjećam se dobro. Imam puno briga. Imam puno briga. Imam puno briga. Ne brini. Ne brini. Ne brini. Žedan sam. Žedan sam. Žedan sam. šta bi volio popiti šta bi volio popiti šta bi volio popiti htio bih popiti vodu htio bih popiti vodu Htio bih popiti vodu. Voliš li piti vino? Voliš li piti vino? Voliš li piti vino? Jednu kahvu molim. Jednu kahvu molim. Jednu kahvu molim. Htio bih šolju kahve. Htio bih šolju kahve. Htio bih šolju kahve. Voliš li piti čaj? Voliš li piti čaj? Voliš li piti čaj? Želiš li piti čaj ili vodu? Želiš li piti čaj ili vodu? Želiš li piti čaj ili vodu? Nisam žedan. Nisam žedan. Nisam žedan. šta bi jeo večeras šta bi jeo večeras šta bi jeo večeras jesi li pojeo dovoljno jesi li pojeo dovoljno Jesi li pojeo dovoljno? Sit sam, a ti? Sit sam, a ti? Sit sam, a ti? Umirem od glade. Umirem od gladi. Umirem od gladi. Želim da jedem. Želim da jedem. Želim da jedem. Šta bi volio jesti? Šta bi volio jesti? Šta bi volio jesti? Htio bih jesti salatu. Htio bih jesti salatu. Htio bih jesti salatu. Već sam jeo. Već sam jeo. Već sam jeo. Volio bih jestiti Volio bih jesti tjesteninu. Volio bih jesti tjesteninu. Volio bih jesti tjesteninu. htio bih jesti supu. htio bih jesti supu. htio bih jesti supu. Nisam gladan. Nisam gladan. Nisam gladan. Imate li meni? Imate li meni? Imate li meni? Konobar, molim vas, donesite mi meni. Konobar, molim vas, donesite mi meni. Konobar, molim vas, donesite mi meni. Konobar, račun molim. Konobar, račun molim. Konobar, račun molim. Šta preporučujete? Šta preporučujete? Šta preporučujete? Molimo vas, nazovite unaprijed da biste rezervisale. Molimo vas, nazovite unaprijed da biste rezervisale. Molimo vas, nazovite unaprijed da biste rezervisale. Kakvo je vrijeme danas? Kakvo je vrijeme danas? Kakvo je vrijeme danas? Hoće li padati kiša danas? Hoće li padati kiša danas? Hoće li padati kiša danas? Danas je jako vruće. Danas je jako vruće. Danas je jako vruće. Danas sunce sija. Danas sunce sija. Danas sunce sija. Vrijeme je danas jako dobro. Vrijeme je danas jako dobro. Vrijeme je danas jako dobro. Šta bi želio kupiti? Šta bi želio kupiti? Šta bi želio kupiti? Želio bih kupiti mapu grada. Želio bih kupiti mapu grada. Želio bih kupiti mapu grada. Htio bih kupiti cipele. Htio bih kupiti cipele. Htio bih kupiti cipele. Molim vas, Pokažite mi ovaj. Molim vas, pokažite mi ovaj. Molim vas, pokažite mi ovaj. Koliko je sve zajedno? Koliko je sve zajedno? Koliko je sve zajedno? Opa, to je baš skupo. Opa, to je baš skupo. Opa, to je baš skupo. Preskupo preskupo preskupo. Nimam novca. Nimam novca. Nimam novca. Izgubio sam novčanik. Izgubio sam novčanik. Izgubio sam novčanik. Volio bih zamijeniti dolare za eure. Volio bih zamijeniti dolare za eure. volio bih zamijeniti dolare za eure jučer sam se prehladio jučer sam se prehladio jučer sam se prehladio nisam mogao uspavati nisam mogao uspavati nisam mogao uspavati prehladio sam se i kašljao cijelo jutro prehladio sam se i kašljao cijelo jutro Prehladio sam se i kašljao cijelo jutro. Imam temperaturu od 39 stepeni. Imam temperaturu od 39 stepeni. Imam temperaturu od 39 stepeni. Bolestan sam. Ne osjećam se ni malo dobro. Bolestan sam. Ne osjećam se ni malo dobro. Bolestan sam, ne osjećam se ni malo dobro. Često me boli glava. Često me boli glava. Često me boli glava. boli me stomat šta da radim boli me stomat šta da radim boli me stomat šta da radim nadam se da ćeš ozdraviti uskoro Nadam se da ćeš ozdraviti uskoro. Nadam se da ćeš ozdraviti uskoro. Moja koža je vrlo osjetljiva. Moja koža je vrlo osjetljiva. moja koža je vrlo osjetljiva da li si alergičan na nešto da li si alergičan na nešto da li si alergičan na nešto šta je tu Šta je to? Šta je to? Ko je ovo? Ko je ovo? Ko je ovo? Ko je vlastik ovog psa? Ko je vlasnik ovog psa? Ko je vlasnik ovog psa? Šta si učinio? Šta si učinio? Šta si učinio? Gdje radiš? Gdje radiš? Gdje radiš? Previše radiš. Previše radiš. Previše radiš. Kako znaš? Kako znaš? Kako znaš? Gdje si išao sinoć? Gdje si išao sinoć? Gdje si išao sinoć? Koji je tvoj omiljeni pisac? Koji je tvoj omiljeni pisac? Koji je tvoj omiljeni pisac? Koji je tvoj omiljeni glumac? Koji je tvoj omiljeni glumac? Koji je tvoj omiljeni glumac? Molim te uđi. Molim te uđi. Molim te uđi. Molim te zatvori vrata. Molim te zatvori vrata. Molim te zatvori vrata. Molim te sjedi. Molim te sjedi. Molim te sjedi. Smiri se. Smiri se. Smiri se. Molim te budi tih. Molim te budi tih. Molim te budi tih. Ne govori. Ne govori. Ne govori. Molim te, slušaj. Molim te, slušaj. Molim te, slušaj. Molim te, ne pravi toliko buke. Molim te, ne pravi toliko buke. Molim te, ne pravi toliko buke. Prestani plakati. Prestani plakati. Prestani plakati. Zašto se smiješ? Zašto se smiješ? Zašto se smiješ? Sačekaj me, malo molim te. Vraćam se za sekundu. Sačekaj me, malo molim te. Vraćam se za sekundu. Sačekaj me, malo molim te. Vraćam se za sekundu. Odmorimo se deset minuta. Odmorimo se deset minuta. Odmorimo se deset minuta. Idemo u kino. Idemo u kino. Idemo u kino. Pušenje je zabranjeno. Pušenje je zabranjeno. Pušenje je zabranjeno. Idemo zajedno. Idemo zajedno. Idemo zajedno. Molim te Hodaj malo sporije. Molim te, hodaj malo sporije. Molim te, hodaj malo sporije. Ne gubi vrijeme. Ne gubi vrijeme. Ne gubi vrijeme. Molim te, isključi muziku. Molim te, isključi muziku. Molim te, isključi muziku. Molim te, isključi svoj mobitel. Molim te, isključi svoj mobitel. Molim te, isključi svoj mobitel. Kada ćeš mi vratiti novac? Kada ćeš mi vratiti novac? Kada ćeš mi vratiti novac? Imam ideju. Imam ideju. Imam ideju. Ovo je vrlo dobra ideja. Ovo je vrlo dobra ideja. Ovo je vrlo dobra ideja. Ovo je vrlo zanimljiva tema. Ovo je vrlo zanimljiva tema. Ovo je vrlo zanimljiva tema. Kakvo je tvoje mišljenje? Kakvo je tvoje mišljenje? Kakvo je tvoje mišljenje? Želim znati tvoje gledište. Želim znati tvoje gledište. Želim znati tvoje gledište. Ne razumijem na šta misliš. Ne razumijem na šta misliš. Ne razumijem na šta misliš. slažeš li se slažeš li se slažeš li se ne mislim da sam učinio išta loše ne mislim da sam učinio išta loše Ne mislim da sam učinio išta loše. U pravu si. U pravu si. U pravu si. Zaista je tako. Zaista je tako. Zaista je tako. Poslao sam ti poruku. Poslao sam ti poruku. Poslao sam ti poruku. Koji ti je broj telefona? Koji ti je broj telefona? Koji ti je broj telefona? Moj mobitel je pokvaren. Moj mobitel je pokvaren. Moj mobitel je pokvaren. Šta se desilo? Šta se desilo? Šta se desilo? Gdje si izgubio mobitel? Gdje se izgubio mobitel? Gdje se izgubio mobitel? Sutra ću ti poslati e-mail. Sutra ću ti poslati e-mail. Sutra ću ti poslati e-mail. Zaboravio sam svoju šifru. Zaboravio sam svoju šifru. Zaboravio sam svoju šifru. Zaboravio sam tvoje ime. Zaboravio sam tvoje ime. Zaboravio sam tvoje ime. Ti si glavonja. Ti si glavonja. Ti si glavonja. Kako se usuđuješ tako razgovarati sa mnom? Kako se usuđuješ tako razgovarati sa mnom? Kako se usuđuješ tako razgovarati sa mnom? Trebaš li pomoć? Trebaš li pomoć? Trebaš li pomoć? Možeš li mi pomoći? Možeš li mi pomoći? Možeš li mi pomoći? Možeš li molim te nazvati hitnu pomoć? Možeš li molim te nazvati hitnu pomoć? Možeš li molim te nazvati hitnu pomoć? Izvini, ne mogu ti pomoći. Izvini, ne mogu ti pomoći. Izvini, ne mogu ti pomoći. Gdje je bolnica? Gdje je bolnica? Gdje je bolnica? Gdje ideš? Gdje ideš? Gdje ideš? Moram se sada vratiti kući. Moram se sada vratiti kući. Moram se sada vratiti kući. Koji je put do pošte? Koji je put do pošte? Koji je put do pošte? Gdje je najbliža apoteka? Gdje je najbliža apoteka? Gdje je najbliža apoteka? Da li neko sjedi na ovom sjedištu? Da li neko sjedi na ovom sjedištu? Da li neko sjedi na ovom sjedištu? Imam pitanje. Imam pitanje. Imam pitanje. Mogu li ti postaviti pitanje? Mogu li ti postaviti pitanje? Mogu liti postaviti pitanje. Ne znam. Ne znam. Ne znam. Nema veze. Nema veze. Nema veze. Ponovi, molim te. Ponovi, molim te. Ponovi, molim te. Stvarno mi je žao što te uznemiravam. Molim te samo nastavi. Stvarno mi je žao što te uznemiravam. Molim te samo nastavi. Stvarno mi je žao što te uznemiravam. Molim te samo nastavi. Šta si upravo rekao? Šta si upravo rekao? Šta si upravo rekao? Da li si oženjen? Da li si oženjen? Da li si oženjen? Imaš li djevojku? Imaš li djevojku? Imaš li djevojku? Imaš li momka? imaš limomka imaš li momka? ja imam san ja imam san ja imam san, ja imam san. Moj san je da svijet učinim boljim mjestom. Moj san je da svijet učinim boljim mjestom. Moj san je da svijet učinim boljim mjestom.

Moram ići. Moram ići. Moram ići. Ne brini o tome šta drugi kažu. Ne brini o tome šta drugi kažu. Ne brini o tome šta drugi kažu. Briga me šta god da kažeš. Briga me šta god da kažeš. Briga me šta god da kažeš. Zaista ne mogu ništa uraditi. Zaista ne mogu ništa uraditi. Zaista ne mogu ništa uraditi. Tvoja rečenica je pogrešna. Tvoja rečenica je pogrešna. Tvoja rečenica je pogrešna. Jako mi je žao zbog toga. Jako mi je žao zbog toga. Jako mi je żał z Toga.